Ди, кетчем. Кетчем нам пред. Говна. Пинем ли отхил... О, пичко, боже, майке, глед сад ово! Чекай, чекай. Да ово убием, јел ле? Јел ле? Чекай, че ono бито блавица мртви. Ако... Она не би, значи, бит ће нерешено. 15. Biće biti nerešeno, ali ću ja dobiti. Kaj je ovdje korac? Aj će ono, iće ono fac. Gdje sad ovo? Nema me jebat. A kurac? I da fula ga. I da pe... Gdje, pogodit će. Fule! Kaj sad? Čekaj, joj, kad smo zavili ti s malim govnetom. Nemam. Gdje bi ja to mogu napraviti? Čekaj, čekaj, stavit ću ovo, da ću on tradat s malim, da izbije shield. Peekaboo! On će ja to s malim se prvo zavije da izbije shield. I on će Ragnos ići meni u facu. Jebi! Ne, ne, pa znam sam da će će ovo, gdje sad ovo? Ovo je sad je tu.